Neka se deca sa istoka i zapada, juga i severa mole zajedno, zašto da ne? Dovedite ih, hiljade njih, na planinu na kojoj su se naši preci molili, i neka u zalazak sunca kleknu i otpevaju neku zajedničku molitvu koju svi znaju, ili ako nemaju takvu zajedničku molitvu, u svojim verovanjima neka samo kleknu i tiho se mole. Takva tiha molitva će učiniti više dobra nego bilo koja hiljadugodišnja diskusija o religiji. Veoma je lako ubediti svu decu sveta samo zato što su deca, da imaju jednog oca na nebu i da će njemu slati svoje molitve. Ali čak i ako pošalju svoje molitve u različitim pravcima, stići će na isto mesto. Sve molitve, kad god i gde god da se pošalju, uvek idu istim putem.